Prelazimo na temu jutra. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj vraća se danas u Srbiju nakon skoro 12 godina provedenih u pritvoru Haškog tribunala. U Hag je otišao dobrovoljno, iako je suđenje zvanično završeno 21. marta 2012. godine, ali još uvek mu nije izrečena presuda. Glavni razlog za njegovo puštanje na privremenu slobodu je zdravstveno stanje, što je jedna od tema o kojoj razgovaramo sa zamenikom predsednika Srpske radikalne stranke Nemanjom Šarovićem. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. U ponedeljak naš gost je bio ministar Ljajić, koji je jedno i predsednik Nacionalnog saveta za saradnju sa tribunalom, koji je rekao da bez saglasnosti Šešelja ne može da govori o njegovom zdravstvenom stanju. Zato vas pitam, u kakvom je zdravstvenom stanju gospodin Šešelj? Vojislav Šešelj će kada dođe u Beograd morati pre svega ponovo da prođe te lekarske preglede, jer i kada je ovaj tim srpskih lekara potišao u Hag i mediji su objavili kako su ga oni pregledali, oni njega suštinski nisu mogli pregledati, jer vi ne možete, na primjer, PET skener spakovati u džep pa ga odneti u zatvor. Već su oni praktično samo na osnovu te lekarske dokumentacije koje su dobili iz holandskih bolnica, koja, naglašavam, nije bila kompletna, mogli da steknu neku sliku kakvo je njegovo zdravstveno stanje. Međutim, ono što ga svakako čeka, ponavljam, je dakle svi ti pregledi u Beogradu, jer mi u krajnjoj liniji čak i taj izveštaj CT skenera koji smo dobili dobijen je posle 15 dana, mi čak ne možemo znati suštinski ni da li je to uopšte izveštaj i snimak Vojislava Šešelja. Da, ali on deluje dobro. Kako vama on deluje? Ne pitam sad za dijagnozu, nego pitam samo kako on vama deluje. Pa, što je najbitnije, dakle, što se tiče njegovog mentalnog stanja, on je kao što je uvek bio u top formi, e sad svakako da ga očekuje, dakle, njegova bolest jeste ozbiljna, ali ne mislim da će biti baš onako kako su neki mediji Beogradu i objavljivali i priželjkivali, da mu je ostalo mesec ili dva ili tri ili šest meseci života, dakle, svakako nije na njima na to da odlučuju. Mislim da niko od njih još uvek nije na sebe preuzeo ulogu Boga. Da. A kako je reagovao Vojislav Šešelj kada je stigla informacija do njega da će biti pušten privremeno? Potpuno smireno. Mi smo tu informaciju dobili čak i pre njega. Mi smo obavešteni tokom dana. Stupili smo tamo u kontakt sa predstavnicima Haškog tribunala i tada su nam rekli da oni još uvek nisu obavestili Vojislava Šešelja o tome, da će mu saopštiti tog dana, ali tek u 6 popodne, jer kako kažu i kako su nam rekli, nisu uspjeli da ga nađu. E sad, zamislite vi da čovjek koji je 12 godina u zatvoru, da vam predstavnici tribunala kažu nismo uspjeli da ga nađemo. Da. Dobro, ono što još nije doneto, to je ta prvostepena presuda. Koliko će to biti ograničavajući faktor za njegovo političko delovanje? Ja zaista mislim da neće biti. Prema najavama iz Haškog tribunala, ovaj novoimenovani sudija, treći sudija, će nastaviti makar do sredine 2015. godine, odnosno do jula 2015. do te letnje pauze da se upoznaje sa predmetom. Imajući u vidu da je prvi put sudija tražio 6 meseci, pa da je onda sad tražio praktično godinu dana produžetka upoznavanja s predmetom, čak i kada bi u septembru krenuli sa većanjem, ja ću vas podsjetiti da je prvo veće, dakle, troje sudija koji su svi učestvovali u postupku, saslušali svedoke, veštaka, videli optuženog, da je većanje trajalo 2 godine i da nije završeno. Nakon 2 godine je promenjen taj treći sudija. I to je još jedan presedan, jer vi imate čoveka koji u vreme 2012. i mnogo posle toga, kada je završeno suđenje, on ne samo da nije nikada video Vojislava Šešelja, bilo kog svedoka, on nije bio ni sudija. On je tek 30. oktobra prošle godine imenovan za sudiju. Dakle, skoro 2 godine nakon završetka postupka. I sad čovjek koji nikada nije ušao ni u sud, ni u sudnicu, ni video svedoka, ni kolege sudije, treba da donosi presudu. Dakle, to većanje mora trajati, ja zaista mislim, duže od 2 godine, što otprilike znači da je prvi neki termin za donošenje presude 2018. godine. Dobro, ali koji su to uslovi koje gospodin Šešelj mora da poštuje da bi ostao na... Evo, kao što smo čuli, konačno je i to, hvala Bogu, demistifikovano, pošto se prethodnih dana pričalo po medijima kako postoji nekakav tajni aneks, kako, ne znam, ovi ili oni uslovi, mi smo odmah saopštili da Vojislav Šešelj apsolutno nikakve uslove, dakle, nema, i ono što je još bitnije, dakle, od njega nisu tražili niti da se obavezuje kako je to tražila vlada Republike Srbije prema njima, niti je čak sudsko veće tražilo bilo kakvu izjavu od samog Vojislava Šešelja. Dakle, on će biti slobodan čovek, bilo je mnogo pitanja kada dođe na aerodrom kuda će ga izvesti. Neće njega niko izvoditi bilo kuda. On je
Znači, slobodan on nema nikakve uslove, samo mi to recite. Apsolutno nikakve. Postoji samo jedno ograničenje, a to je da neće napuštati Srbiju. Nikakvo drugo. Dakle, može ići gde hoće, može raditi šta hoće, može pričati šta hoće. Ne, čak ni taj uslov ne postoji, jer i po pravilniku postupku i dokazima Haškog tribunala, on kao optuženi koji sam brani ima pravo da stupa u kontakt sa svedocima. I on je čak imao pravo da mu u zatvorsku ćeliju dovedu svakog svedoka pre suđenja, dakle pre svedočenja, kako bi obavio sa njim pripremni razgovor. I ona to ima naravno i posle svedočenja. Neće Vojislav niti ima sa kim da stupa, jer poslednji svedok tužilaštva je saslušan daleke 2009. godine. I to je još jedan dokaz da je i prethodnih nekoliko godina da nije postojalo procesnih za razloga da on bude u pritvoru. Ali mogu gospodin Šešelj da izađe ranije, ali pod drugačijim nekim uslovima? Mogao je izaći ranije, ali uslovi koji su mu postavljeni su bili ne samo utemeljeni, neutemeljeni u pravu, nego su bili neprihvatljivi. Od njega je traženo da bude u kućnom pritvoru, da nema pravo kontakta sa medijima, da na raspolaganju nema telefon i internet i praktično bi ne samo on bio u zatvoru, u novom zatvoru, već bi čitava njegova porodica, da, svi koji žive s njim bi bili u zatvoru. I to niko normalno ne bi prihvatio. Dobro. Tvrdite da je dolazak Vojislava Šešelja pomeren za danas zbog posete albanskog premijera Edi Rame? Isključivo. A zbog toga, to, zbog čega tvrdite? Isključivo zbog toga, evo vi ste na početku upomenuli i gospodina Rasima Ljajića koji je gostovao kod vas i rekao bih na jedan neprimeran način zloupotrebio činjenicu da je Vojislav Šešelj u zatvoru i da mi ne možemo da se čujemo baš sa njim non stop. Mi smo juče, dakle on je to izjavio u ponedeljak, mi smo juče demantovali to da se Vojislav Šešelj saglasio, dakle da je razlog odlaganja nekakvi medicinski razlozi. Mi smo pričali sa njim juče ujutru, on je rekao da niti je bilo ko iz tribunala, niti je bilo ko iz lekarskog tima od prošle nedelje razgovarao sa njim. Dobro, ali ja vas pitam sinoć, evo i to da vam kažem, sinoć kada smo se čuli, njemu još uvek, iako mi znamo da je uzeta karta, to smo javili kako ste rekli, njemu još uvek niko zvanično ništa nije rekao. Dakle, on čeka jutro, valjda će neko doći pa mu reći 10 minuta ranije, polaziš za Beograd. I da, tako, mi niste odgovorili na pitanje. Na koje? Otkud to da je pomeren? To je informacija koju mi imamo. Dakle, da je, i koju on dobio tamo, koju je Vojislav dobio tamo. Koju je Vojislav dobio tamo. Dakle, da je na zahtev, vlade Republike Srbije, da je zatraženo da se Šešelj ne vraća u Beogradu dok ne bude prošla ta poseta. Pretpostavljam da ne bi na aerodromu, da ne bi u Beogradu imali veliku gužvu, jer svakako će danas veliki znači, broj ljudi... Znači, hoćete da kažete neko iz vlade Srbije kontaktirao? Apsolutno. Možete li vi zamisliti drugi razlog? Ne, ja šta da zamislim, ja vas pitam. Dakle, ko je to konkretno bio, ja neću da nagađam. Ali ono što je najbitnije je da to nisu tehnički razlozi i da to nema nikakve veze. Vlada Republike Srbije, evo i to pa da vam kažem. Pa ne trebate da nagađate, znate Vlada ko je Republike bio Srbije znate. Je prvo rekla da kasni povratak zbog toga što se prevodi medicinska dokumentacija. Medicinska dokumentacija koju je profesor Bojić dobio pre 15 dana koji je bio u Hagu, koju je donio i koju smo mi preveli ovde u Beogradu. Pa dobro, sad ne pitam za druge razloge, pitamo za činjenice, gospodine Šarović. Ali evo, činjenica je to da je Vlada je menjala razloge zbog kojih Vojislav Šešelj navodno ne dolazi u Srbiju. E su to vaše nagađanja? Ne, to nisu moje nagađanja, to je informacija koju smo dobili. Od koga ste dobili informaciju? Pa ne možemo, vi znate da se nikad izmeri informacija. A ne znate ni ko je kontaktirao? Da li vi kao novinar, otkrivate izvor informacije? Sad ne pričamo o novinari, pričamo o vama. Nama zaista neko treba i sljedeći put da da neku informaciju, ali znate da nikada zaista ne iznosimo stvari koje nisu tačne. Znači ne znate ko je kontaktirao iz vlade Srbije? Ja možda znam, ali neću da vam kažem. I to je potpuno legitimno i to je moje pravo. Da, dobro. Srpska radikalna stranka već 2 godine nije u Skupštini Srbije, nije prešla ni cenzus poslednja 2 izborna ciklusa. I sad me interesuje gde vidite prostor za političko delovanje? Prostor za političko delovanje u Srbiji je ogroman. Malo pre smo, evo, gledajući vesti, vi vidite kakvo je stanje u Srbiji. Očekivanja građana su apsolutno izneverena. Zamislite da je na ovim prethodnim izborima vladajuća sada stranka koja ima apsolutnu većinu u parlamentu, da su izašli sa programom da će u prvoj godini nove vlade zadužiti za 3 milijarde, da će smanjiti plate i penzije. Pa što onda taj prostor niste koristili da će nas... Zato što nije bilo medijskog prostora za nas. Zato što se Srpska radikalna stranka u ovih dana po prvi put posle 3 godine pojavljuje na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Zato što čak
ni u predizbornoj kampanji kada su zvali i grupe građana, Radio Televizija Srbije ni jedan jedini put nije pozvala predstavnike Srpske radikalne stranke. Dva pitanja još imam za vas. Po miting koji ste najavili Srpske radikalne stranke u subotu, ali tako, da. Ukoliko sati? To je miting, samo i tu da vas ispravim, dakle to je skup u organizaciji Komiteta za odbranu Vojislava Šešelja. On će biti na Trgu Republike u Beogradu, počeće u 12 časova, s tim što ćemo od 11 časova započeti muzički program, da kažem, jer zaista želimo da taj doček Vojislava Šešelja bude spektakularan. Imaćemo veliki broj pevača, ljudi koji su prijatelji stranke, koji su prijatelji Vojislava Šešelja, koji nas se nisu odricali u prethodnom periodu. Dakle, što se tiče incidenata? Imali smo i tu informaciju, još onoga petka kada je Vojislav... Pa da, ali nekako su incidenti bili, onako, kako bih rekla, nezabeležni deo mitinga Srpske radikalne stranke, a sada ste rekli, navedite dva. Upozorili da vlast pokušava da izazove incidente, ali to možda precizni. Libi za ukoliko se incidenti desi. Samo na jednom skupu koji je organizovala Srpska radikalna stranka, na jednom ikada je došlo do incidenata. I to je na skupu povodom hapšenja Radovana Karadžića. Da li znate kako je to bilo? Tako što je policija, huligane koji nisu imali veze sa nama, a ja sam bio u kontaktu sve vreme sa predstavnicima policije, oni su pravili haos negde oko zgrade politike u Makedonskoj. Doterala ih do skupa, bacila suzavac i napravila incident. Dakle, to je isključiva odgovornost policije. Ja ću i danas, nakon ovog gostovanja, u 10 idem i imam sastanak sa načelnicima Beogradskog SUP-a, i mi smo već obavestili javnost, dakle, da smo angažovali jednu privatnu firmu za obezbeđenje i da će imati ogroman broj stranačkih aktivista, dakle, tog stranačkog obezbeđenja, jer naš interes nije, pa to je valjda potpuno jasno, naš interes nije bilo kakav incident. Da, onaj ko napravi incident može imati jedino interes da se pažnja javnosti sa suštinski bitnih stvari, da kaže, evo, razbijeno je neko staklo ili razbije neki izlog, pa vidite, oni su ovakvi i onakvi. Ne, mi garantujemo da će to biti miran skup, da ljudi trebaju da dođu i upravo zato i govorimo kakve će mere obezbeđenja biti, da režim ne bi plašio narod i da bi građani Srbije slobodno na taj divni novembarski dan došli u centar Beograda i pozdravili pobednika Vojislava Šešelja. Da. Informer je juče objavio tekst o tome kako Vojislava Šešelj pregovara sa našom televizijom oko ekskluzivnog intervjua. Pošto mi nemamo takve informacije, zato pitam vas. A to je zaista i mene iznenadilo i zvali su me mnogi novinari. Vlada zaista ogromno interesovanje što se tiče štampanih medija. Svi sad žele nekakav ekskluzivni intervju i slično je sa elektronskih medija. Zvali su nas i sa TV Pinka i sa televizije Prva i sa B92. I evo reći vam da jedino ko nas nije zvao i ko jedini nije zainteresovan u državi za intervju sa Vojislavom Šešeljem za sad je Radio Televizija Srbije. Državna televizija. Dakle, toliko što se tiče cenzure, mi još uvek, naravno, niko ne može ime Vojislava Šešelja obećavati bilo šta. Onoga trenutka kada se bude vratio u Srbiju, onda ćemo sesti i dogovoriti se, ali ja zaista ne očekujem da će on pre te subote davati bilo kakve opširne intervjue. Sigurno će se obratiti kratko prisutnima i novinarima na aerodromu, možda još posle toga u nekoj prilici. Evo, si zvao neku N1 televiziju? Pa, mi smo u kontaktu svakodnevno. Znate vi sami da nas prethodnih dana zovete i radi izjava i radi svega drugog, ali ono što je potpuno sigurno to je da nije dogovoren nikakav intervju. Niti sa vama, niti sa bilo kim drugim. To će dogovarati sam Vojislav Šešelj kada se bude vratio u Srbiju. Ne očekujem da će to biti pre subote. Hvala, gospodine Šarović, na gostovanju.